Ja! Dajte španj! Imaš baner tu, ej! Šta kaže? Imaš baner, crni gol, Fića, imaš baner! Da, crni gol! Samo polako, izveste je tu na suho prvu. Jel ko zvao hitnu? Jesam, ja sam zvao. Imaš tu slavu! Evo, Ti tamo izvedi, tamo kako je nosi. Imaš neko u autu. Ima još ko u autu. Druže! Ne, zakači tu stranu za ogradu. Sad će policija doći. Sveži je dole. Nemoj na mrtvi čvor, odvezat će se. Ej, na maštu sveži, odvezat će se na mrtvi čvor. Drži se dobro. Daj, budi i ti sa njom. Ajmo. Ajde. Ajde i ti sa njom, drži se za konopac, malo. Ajmo. Druže. Ajde. Dobro ste najštiviji. Pa valjda je. Ne, zakači tu stranu za ogradu. Sad će policija doći. Šta kaže? Imaš baner, crni gol, Fića, imaš baner! Da, crni gol! Samo polako, izveste je tu na suho prvu. Jel ko zvao hitnu? Jesam, ja sam zvao. Imaš tu slavu. Evo. Ti tamo izvedi, tamo kako je nosi. Ja! Dajte španj! Imaš baner tu, ej! Dobro ste najštiviji. Pa valjda je. Sveži je dole. Nemoj na mrtvi čvor, odvezat će se. Ej, na maštu sveži, odvezat će se na mrtvi čvor. Drži se dobro. Daj, budi i ti sa njom. Ajmo. Ajde. Ajde i ti sa njom, drži se za konopac, malo. Ajmo. Druže. Ajde.